Tndrć vreteno, tndrć. I da ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games Build, danas ćemo snimati. Pokušaj da se ne nasmeješ sa Serbijanom. Šta je ovo? Halo? Halo, je li ovo zvonac, telefonac? Šta je ovo? Ima svjetla? Nema svjetla. Nestade struje. Moj monitor, moja kamera i moja rasveta. Ode rasveta. Je li ovo moguće, ljudi? Šta je bilo? Majne monitor, majne kamera i moja rasveta. Ode rasveta. Šta ćemo sad? Okej. Moj pištolj, moja krpa. I sad. Ovdje je pištolj i krpa. Šta ću sad? Vi glupi pištolj i kamera. Eto. Moj daljinski. I moja glava. Ode daljinski. Ode i glava. Šta ću sad? Nemam glave, a nemam ništa. To je to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao. Majne monitor, majne kamera i majne rasveta. Ode rasveta.